Gde si? Juhu. A ni ono nisam popio. Aha. Sve sam popio. Ne, pi, ali... A što bežiš? Aj. Što kupuješ koji kurac? Ti znaš jednu čašu. Uzmi, ali... Neću, jedi go. Lijepo ti to. A što kupuješ? Kupuješ? Radiš ti koji djavo. Hoću je snimim bre baš to. Šta radiš? Šta me pratiš jebate? Evo te. Da vidi i tebe, eto. Viš. Šta radim je? Gde si, zete? Idemo krastavače. Idemo krastavače. Krastavce bereš? Jer ih ima? I ko hoćeš. Ima i bre ko hoćeš, čovječe. Pogledaj, a šabinja. Gde si, Ujko? Mip, mip. Si medena. Gde se ono tako isprljava, sine? Vidiš da je svaku svinju. Svinju. A paradajz si brao? Je?